Ljudi s jug nemaju muke s padeži jer gi nemamo. To je na Twitter nalogu napisao poznati genetičar Miodrag Stojković, a povodom objave o padežima koja je zapalila jug Srbije. Nakon burnih reakcija ugašen je Instagram profil Digitalni bukvar iza kojeg je stajala Filološka gimnazija. Direktorka škole kaže da je objavljivanjem samo jednog slajda iz posta istrgnuta iz konteksta cela ideja. A šta je bila namera učenika? Čemu pitanje imaš li muke sa padežima kao ljudi sa juga? Koliko i druge u Srbiji boli glava od nominativa, genitiva, dativa, akuzativa, vokativa, instrumentala i lokativa? O tome u prelistavanju štampe razgovaramo sa Draganom Jovićevićem, urednikom kulture u NIN-u, i Aleksandrom Gajevićem, novinarom i bivšim državnim sekretarom u Ministarstvu kulture i informisanja. Dobro, dobrodošli. Dobar dan. Izvolite. Hvala. Zašto je ovo pitanje učenika Filološke gimnazije imaš li muke s padežima kao ljudi s juga Srbije izazvalo tako oštre reakcije? Pa dobro, ja mislim da pre svega mi sad inače živimo u društvu gde i neke, možda tako ajde da kažem, benigne stvari eksplodiraju zahvaljujući društvenim mrežama. Ali to je možda benigno, upravo što ja kažem, samo na jednom nivou je benigno, možda sam tweet je benigno, međutim, treba naravno se pitati zašto je to došlo iz ugla učenika Filološke gimnazije, koji bi trebalo da znaju da zapravo problem nije u dijalektu, jel da? Znači, svaki deo Srbije ima svoj dijalekat, i za ljude koji žive na jugu to pitanje padeža i dijalekta nije problem samo po sebi. Ono što mi je bilo dodatno interesantno jeste zapravo odakle sve to poteklo, od tog jednog tvita genetičara i s druge strane iz filma Jelda Toma, koji, ako se sećamo, u prvih 10 minuta ima tu debatu. Mislim, čak da Toma i kaže da je ljudima sa juga sve jedno kad koriste 4 padeža, šta će i kako da kažu. Nešto u tom stilu on kaže. Te je prosto, eto to, pošto je u pitanju jedan komercijalni film koji je izazvao i različite debate na različite teme i koji je ovako vrlo uspešan, kao što vidimo, ide ka 1 milion gledalaca, nije čudno što se to poteglo kao tema. Meni je samo čudno, eto, da je to došlo od učenika Filološke gimnazije. Ja moram priznam, ja sam tokom ovog vikenda bio čak u 2 različita društva gde se na oba mesta debatovalo o tome. I moram da priznam da su ljudi bili potpuno podeljeni. Jedni su to shvatili kao uvredu za ljude sa juga. Drugi su naravno shvatili to kao nešto što uopšte ne vredi pričati. Dobro, ali mi svi znamo kako se priča na jugu Srbije. Tako je, da, da. Šta sad se pravimo kao da je to... Da, sad je pitanje u čemu je tu problem, jel? Da. Pa problema tu nema. Ali ja pretpostavljam da ono što su oni, gde su pobrkali lončiće, jeste to pitanje da li je to problem s padežima ili je to samo... vrlina jednog dijalekta. Da. Ja bih rekao da je ovo drugo pitanje. Šta kažete vi? Pa meni se čini da dosta toga u našem jeziku koji svakodnevno upotrebljavamo i komuniciramo ima dosta defekta. Upravo mislim da je potpuno na mestu što su učenici Filološke gimnazije postavili to pitanje. Sve manje i manje pravilno govorimo, sve manje i manje pravilno pišemo, jer ja pisanje i govor gotovo da poistovećujem, jer je ćirilica kao naše nacionalno pismo ugrožena. Tako da to sve nagomili ovako kada pogledate, ima dosta manjkavosti i dosta imamo problema u komunikaciji da jedan drugog na pravi način shvatimo. Nisu tu samo padeži. U pitanju je, pogledajte koliko mi u dnevnom govoru i razgovorima sa nekim stranih reči upotrebljavamo koje su
bilo je, da ne kažem, do pre nekih 10-20 godina nezamislive, nego jednostavno nismo znali o čemu se radi. Naravno da je tome doprinila pre svega razvoj tehnologije, jer kada imate računar i kada imate programe, sasvim je normalno da upotrebljavate izrazi i reči koji su vezani za taj, jel da, tehnologiju. Sve ovo ostalo je, što se tiče samoga juga i svega toga, oni, pa od kad ja znam za sebe, oni imaju, jel da, jedan svoj, da tako kažemo, dijalekt, imaju svoju neku interpunkciju, imaju neki svoj... Oni imaju to svoje i mi znamo što oni imaju i to je i u mnogim serijama se, kada se prikazuje taj jug Srbije, znamo kako se priča. A šta je sad bila varnica za ovakvu reakciju? Je li ovo ponižavanje, je li ovo diskriminacija ili je li ovo, kako neko reče, lingvistički fašizam? Ja ne bi to tako bio toliko izričit u tim osudama za one koji na taj način govore, iz prostog razloga što lično smatram da svako treba da govori onako kako osjeća da treba da govori, a sada da li to neko razume ili ne, to je sada pitanje svakog od nas. Lično mislim da to što neko nekome sada natura tu neku varijantu, da li je to ponižavajuće kada kritikujemo jug sa tim svojim naglascima i tome, neka svako govori onako kako misli, ali važno je da se mi i međusobno razumemo. Mislim da je to ipak najvažnije od svega. I je li ovo bogatstvo srpskog jezika? Jug, znamo kako se priča na istoku, kako se priča na jugozapadu Srbije. Dobro, pa naravno, imamo različite dijalekte koji čine to jedno mnoštvo i tu jednu, jel da, krajnji sever i krajnji jug gotovo da se teško isporazumevaju kolika je to razlika zapravo u dijalektu i akcentu. Međutim, ono što sam teo zapravo da dodam kao jednu, kao samo jednu dopunu ovog malobre što sam rekao, jeste da taj komentar zapravo učenika filološke gimnazije bi mogao na jedan drugi način da bude protumačen. To je baš kao poziv na debatu koliko smo mi zapravo danas pismeni, pogotovo generacije koje dolaze bez obzira u kom kraju su. I koliko smo? Pa, ja bih rekao, zahvaljujući upravo društvenim mrežama, kao što je već spomenuo gospodin Gajović, ja mislim da smo na jednom vrlo niskom pragu pismenosti i tu je ono osnovno pitanje povratka toj edukaciji. Zbog čega? Postajala je bojazan otkad je krenuo taj internet jezik, da će mnogo da ugrozi, znači ne samo srpski, na svetskom nivou su bile debate, da se menja način pisanja određenih reči, pogotovo u jezicima koji su već u svojoj osnovi dosta komplikovani, kao što su nemački, francuski i tako dalje. Kod nas, kako da ne, pa to što, kako se piše Doćiću, kako se piše, pa ponekad vidimo u tim prepiskama da ljudi ne vode računa, napišu sam si, kao jednu reč ili tome slično. Znači, prosto ima dosta primera kada kucate poruke da ne vodite računa. Međutim, nešto što izgleda kao uzgredno dopisivanje vremenom postaje zapravo jedna vrsta, pa ne mogu kažem pravopisa, ali postaje onoga što ruši zapravo taj kanon pravopisa i same pismenosti. A je li to ugrožavanje, ako to ostane samo... Ako bi takav način komunikacije i ostao samo na društvenim mrežama... Ali ne može da ostane na društvenim mrežama. E, pa to. Može li onda se izolovati da ostane samo... Pa da, ali to je, kako bih rekao, čim su društvene mreže toliko evoluirale da deca danas više pišu poruke, daleko više nego pismene zadatke, kako ćemo onda da merimo? Naravno da je relevantnije ono što su napisali u porukama na tolikoj vrsti aplikacija različitih putem kojih oni komuniciraju, nego u tako malom broju sastava koji imaju kao domaći zadatak. Ne znam da li se slažete sa mnom, ali to je prosto nešto što i tekako utiče na engleski jezik. Druga stvar su naravno tuđice, dakle reči koje su putem društvenih mreža preuzete, odomaćile se, jel da, znači imamo sada glagol lajkovati koji je prosto
već ustaljen, čak mislim i da je ušao u rečnik Matice Srpske. Tu se nisu mnogo slagali naši lingvisti šta treba od tih. Ja sam donekle to pratio, ali znam da se nisu slagali dokle treba ići sa tom liberalizacijom jezika i puštanjem tih stranih reči. Međutim, negde su morali da popuste. Kada je reč bila toliko, jel da svakodnevna, ona se prosto sama ustalila. A kako bi mi to rekli da ne koristimo lajkovati? Pa ne znam kako bi rekli. Prosto je, to bi bilo kao voleti, zapravo sviđati se, jel da, bukvalno prevedeno. Znači, to je prosto moralo da bude preuzeto. Vi vidite i u prevodu, jel da, kompjuterskih programa da tu ima dosta nelogičnosti. Pa ljudi često kažu, ja olakšam i da na engleskom pratim, bolje razumem šta zapravo program traži od mene. Najobičniji Windows. Vrlo često ne znamo, kad traži neke alatke, šta zapravo hoće od nas. A kad traži tools, pa nam daje dalje ova uputstva, već nam je malo jasnije. Tako da to je sada sve, to je ovo novo doba, to je prosto kako bih i ovo od čega smo i krenuli. Znači jedna masa informacija koju sad treba, jel da, propustiti kroz neki levak i vidjeti u stvari šta tu treba da ostane, a šta treba da se... Pa dobro, ali svi kažu jezik je živa stvar koji se menja, pa evoluira. Naravno, menja se, evoluira. Pa jesu ovo dobre promene? Ja sam sada, slušajući kolegu, sam se setio, recimo, na primjer, prvi put kada sam gledao Zonu Zamfirovu, pola filma nisam baš najbolje razumeo. Vi ste onda dobri, ja nisam ni toliko. Da. Međutim, drugi put kad sam gledao, već je to bilo drugačije. Isto je sada i sa Nečistom krvi, koje isto je sa tim dijalektom, sa tim izrazima, sa tim nekim, da tako kažemo, rečima prisutna, da je onako, neću da kažem da je teško pratiti, jer slika normalno prati samu radnju i ono o čemu se govori i ono o čemu se priča u filmu. Pa je onda to nekako lakše. Ali čini mi se da mi je sve lakše i lakše da pratim upravo filmove tog tipa, ali se potpuno slažem također sa kolegom da mnoge filmove koje gledam, ne naše, nego recimo ove strane, bolje shvatam kada na engleskom čujem nego kada pročitam titul. Nije verodostojan, to ćete kažem. Ne. Dobro, i sad oko ovoga direktorka škole se ogradila od učenika rečima da ni ona nije videla post, ali naglašava da namera ni škole ni učenika nije bila da se bilo ko oseti diskriminisanim, da namera đaka nije bila da uvrede stanovnike juga Srbije i može se zaključiti i po tome što je u spornu objavu uz nju je stajao i propratni tekst u kome piše da stranci koji uče srpski umeju da se žale na teškoće pravilnog savladavanja pravila u našem padežnom sistemu. Ajde sad da pustimo jug. Koliko u drugim krajevima Srbije znaju padeže? Koliko ih pravilno koriste? Pa dobro, to je sad već pitanje za nekoga koja je recimo prošao neku anketu koju je radio. Ja iskreno da kažem sad opet kada delimo tako... Pa dobro, ali znači ćete vi u svom poslu sad. Ne, to svakako, ali ja i dalje moram da prvo da se ogradim od toga da ja ne mislim da na jugu ne koriste padeže. Ja samo mislim da koriste vrlo prilagođeno melodici i ritmici govora tog područja. A isto je tako i u drugim krajevima zemlje. Upravo čak i mislim, bez obzira što smatram da je malo čudno da je došlo od učenika filološke gimnazije, apsolutno sam siguran da nije bilo pitanje diskriminacije, nego, kažem, verovatno su oni hteli da pokrenu neko malo šire pitanje u vezi sa padežima, pa su eto prosto uzeli jug Srbije zato što znaju, a i vrlo često, evo, imamo čak, ja ponekad pogledam neki klip koji potiče iz nekog reality programa, pa prosto imamo na delu kako priča, jel da, Vox Populi, koji dolaze iz tog dela zemlje. Znači, nije neobično, ali jeste malo čudno što oni pokrenuli to pitanje. A zapravo, koliko se koristi u drugim delovima, ja sam sasvim siguran da mi u osnovi patimo od manjka pismenosti i da ovde, bez obzira što je toliko ogromna ta distribucija knjiga,
verovatno nego u bilo koje, ja ne znam sad, ostale zemlje Balkana kako stoje, ali znam da nas vrlo često hvale po tome, mislim da je i čitanost na dosta niskom nivou. Da. I to apsolutno sam siguran, pogotovo sada, opet mora se vratim na ove nove medije, koji su prosto to malo unazadili. To je jedno tradicionalno čitanje, a to tradicionalno čitanje zapravo vodi ka toj osnovnoj pismenosti. Mi pričamo sad o medijima, o društvenim mrežama, o realitima, o filmovima. Ko decu uči? Da, da, da. Pa to je u školama. U školama, da. Naravno da je škola početak i kraj svega, jedno obrazovanje. Ko su nastavnici, učitelji, profesori? Jel znamo jesu li nam oni pismeni? Znate, jednom prilikom sam, dok su moja deca bila u školi, pa stav profesora prema deci, ja sam postavio direktorki te škole pitanje da li naši profesori, nastavnici, učitelji, polažu pre stupanja na dužnost, odnosno rad, psihotest. Iz prostog razloga što su neki njihovi potezi bili na ivici razuma za mene. E, tako možemo isto da postavimo i ovo pitanje koje ste vi postavili, a to je koliko možemo verovati njima da su na pravom putu da prenesu znanje i čistoću jezika na onima kojima obraćaju. Ja bih u ovu temu ubacio i niz nekih poštapalica koje mi vrlo često u govoru upotrebljavamo. Ja znam kada sam boravio nedavno u Hrvatskoj, da su mi Hrvati pitali šta znači to kod vas u Srbiji bre? Da, to stalno biti. Mogu vam reći da sam imao problema, da nekako koprcao sam se jednostavno da bi mogao da kažem da je to nešto što onako ide melodijski, ritmički, ne znam nija. A je li to dragulj srpskog jezika? Teško sam uspeo da se iz tog problema izvučem, ali mislim da su me na kraju nekako su se sažalili na to moje koprcanje, pa nisu insistirali dalje. Ali imamo veliki broj tih izraza koje jednostavno vrlo je teško da ide. Pa jesu to defekti jezika ili bogatstvo jezika? Sad mi nije jasno. Pa verovatno da je istina negde na sredini. Mislim, jezik naravno ne treba da je jednom uokviren i oivičen. On treba da se razvija. To je jedna živa materija. I onda čim se razvija, to je neko bogatstvo. A što se tiče defekta, ja ne vidim tu veliki defekt, jer opet ponavljam ono što sam rekao, a to je da je najvažnije da se mi u komunikaciji, u razgovorima, u priči, razumemo. Ma dobro, mi ćemo se razumeti, razumete se i sa strancima, znate 15% jezika, pa ćete se razumeti, to nije problem. Nego, evo, jezik se menja i mnoge stvari danas su drugačije nego kad sam ja išao u školu. I mi sad se iznenadimo kada pročitamo neke. Evo, recimo, da li znate kako je imperativ glagola razumeti? Ne. Nisam razmišljao o tome. Znate vi? Nisam čuo. Imperativ glagola razumeti. Imperativ glagola razumeti. Pa verovatno bih znao da nije ovako rano. Sad ne mogu da radim. Ja mislim da ne biste. Ne bi znali, ja dobro. Razumej me. Nije razumi me, nego razumej me. A onda ne bi znao, da. Ali dobro, ima i onaj neki test, to sam video na recimo Facebooku, gde možete da proverite svoju pismenost. I sada čuo sam da mnogi ljudi kada završe taj test zapravo padnu u depresiju jer svi imaju ispod 50% rezultate. Ali pitanje je koliko je taj test tačan zapravo. Jer upravo zbog te konstantne vibratnosti kroz tu promenu jezika, upravo to što je to živa stvar, pa čak i turcizmi koje ste vi spomenuli malo pre, kao što je Bre koji je to preživeo tolike vekove i dan danas je vrlo aktivan i baš na ovom tlu,
Tako da mislim da je to sada jedna onako, da su prosto, evo, ovo novo doba je sve to ubrzalo. A kada pitate za edukaciju, ja bih samo da se nadovežem, interesantna mi je ova priča bila kad su vaša deca išla u školu, ali ja to moram da primetim, to je opet bilo mnogo pre ovog perioda COVID-a, a sad je jedan totalni haos. Znači, sad treba da se brinemo šta će zapravo biti u budućnosti sa decom koji idu u ovom trenutku u školu. Mislim da će ovo sad što je bilo i ovako će, malo, ja mislim, da, ne malo, dodatno, nego mnogo poljuljano. Mnogo da će... poljuljano. Meni se čini, barem po ovome kako vidim i kako teku školi, to da ni oni ne znaju, jednog dana su u školi, drugog dana su, preko noći se promeni, jel, da pošalju ih na kućnu nastavu. Od kućne nastave oni ne mogu da se snalaze. Znam, ali nekako ako ste već u školi i ako ste odmakli od tog prvog razreda kada učite da pišete i da čitate, to je nekako temelj koji ne bi trebalo ništa da poljulja. Mi sad ovde pišemo, pričamo o našoj pismenosti i poznavanju jezika. Pa to je tačno, ali kako bih vam rekao, ne možete vi odmah da naučite čitav jezik. Jezik se uči celog života, jel da? Učite jezik... A šta mislite, koji uzrasti više greše u ovom? Jel tu greše najmlađi, tinejdžeri, ko nam je tu... Pa... Sada, pošto smo pričali, najlogičnije bi bilo da su oni koji su najviše na društvenim mrežama, ali ne možemo sad ni te društvene mreže kriviti za sve. Ajde da kažemo da su najbogatiji u tim izrazima i tim novim, da tako kažemo, sloganima i slično, verovatno tinejdžeri, s obzirom da su oni u tinejdžersko doba je jedno onako, kako ja volim da kažem, razbarušeno doba i kojima je apsolutno sve dozvoljeno. I oni se međusobno jako dobro razumeju. Ono što je, naravno, vrlo važno, to je možda reći, a kako te stvari možemo malo da ispravimo? Kako da popravimo? Po mom mišljenju, to može da se malo popravi i dovede u red, uslovno rečeno. Iako ne mislim da je neki nered, pre svega čitanjem literature. Mislim da je to vrlo važno u toj edukaciji čitati pravu literaturu ili bilo koju literaturu. Znači, čitanjem knjiga mnogo toga može da se popravi i ispravi u našim govorima. Ja to, između ostalog, osjećam i po sebi. S obzirom da sam čovek knjige i da redovno čitam, i da gotovo se od knjige ne odvajam. Mislim da što vreme više prolazi, mislim da pravilnije govori. Da, ispravljate se u hodu. E, ali sad, ova stranica koja je postojala na Instagramu je sada ugašena. Izbrisan je sav sadržaj i digitalni bukvar, to je bila i stranica, on je deo programa Digitalna ekspedicija koja je pokrenuta na inicijativu kabineta premijerke Brnabić u saradnji sa USAID-om i podržavaju je i ministarstva vlade. Novac je preko tog programa dobio i ovaj projekat, čiji je nosilac Filološka gimnazija u Beogradu. Ipak, kako su rekli, i vi ste to pomenuli, nakon burnih reakcija, ova stranica Filološke gimnazije je na Instagram postavila i priču u kojoj objašnjava da je osnovna ideja bila da povežu Tomu Zdravkovića, koji je poreklom iz Leskovca, sa temom objave i kao da ni jedan dijalekt nije nepravilan. Da li ovo objašnjenje vama pije vodu? Ja moram prvo jednu stvar da ispravim taj tekst i to. S obzirom na činjenicu da sam Tomu Zdravkovića lično poznavao, čovjek je živio u Beogradu, čovjek je jako pravilno govorio. Ne znam uopšte zašto u filmu se insistira na njegovom poreklu iz Leskovca gde se to tako govori. On jako pravilno govori, odmah da vam kažem. Dobro, mi znamo da je pravilno pevao, ali ne sad... Govorio je, pazite, družio sam se sa čovjekom. Čovjek je pravilno govorio kao što mi sad ovde sasvim dobro pravilno govorimo. Vi nikada ne biste u razgovoru sa njim pomislili da je on sa juga Srbije. Ali u sve ovo bih dodao još jedan pojam, mislim, koji nismo pomenuli, a to je takozvana medijska pismenost, koja nam je vrlo važna isto, a koja se takođe uklapa upravo u sve ovo o čemu pričamo i na koji ja takođe veoma insistiram, s obzirom da je Ministarstvo kulture i informisanja i
deo koji se bavi informisanjem, dosta radio na medijskoj pismenosti, ne samo na medijskom javnom servisu, već i javnim debatama vezano za to, jer medijska pismenost nam je veoma, veoma važna da od hrpe informacija možemo da izdvojimo one koji su nam korisne u svakodnevnom životu. Pa da, ali možemo li kad svi greše? Možemo, odakle ali trebamo... Odakle ćete vi da izdvajate ako imate možemo, plasman nepravilno? Možemo, ali trebamo malo i da se potrudimo. Znate, za sve što se može i za sve što je eventualno, da tako kažemo, nepravilno, ako možemo da to sve postavimo pod neki ugao nepravilnosti, mora da se potrudimo da bismo dostigli neki nivo govora koji može da nas sve zadovolji. Hvala vam što ste bili gosti. Sad, ne znam, vidjet ćemo da li će se vratiti ova stranica. Neće, šta će biti na njoj. Svakako smo zbunjeni i, i mislimo da nema. Ali dobro je da se diskutuje, dobro je da se priča o tome. Najgore je kada postoji nešto ovako, a da se to gurne po tepih. Dobro je da diskutujemo, dobro je što je i na K1 eto, začeta ta tema, evo, baš ovoga jutra. Mislim da uvek treba ovakve teme da budu deo vašeg programa. Da, pa evo, jesu i bit će. I samo da ne ostane da su društvene mreže jedini krivac za ovo. Ne, to smo rekli još malo pre na početku. Dakle, obrazovanje, opšta pismenost, da i vi, vama se selektuje, vama se prezentuje sve, vi treba selektujete šta treba da usvojite, šta ne. Tako je. Da.